Ovo te snimam da pošaljemo tvojoj mlađi, kaži nešto za nju. Tako je rekla. Rekla pozdrav je, nek je bio izdrava i nek dođe. Pa doći ona samo, kad? Ne dođe da vidim da sam živa. Došla bi ja, ali ne mogu, slaba sam poruka, išla bi. Pa nemaš kartu? Pa nemam, jer prazla sam. Dobro, mi ćemo to njoj sve preneti. Pa. Pa sad ćemo vidjeti da li imamo vremena. Kim budeš ti ići? Imam djece, imam četvero djece i ja. A vidio sam ono malo gore, ode u tajkom. Da, ode u tajkom. Kako ne bi ime zaboravio? Aj, mali što je držao torbu, Mirko. Da. Aha. Kako se zove će? Da, kako... Traksa, Batar. Pa ja to vidiš. Batar, Traksa. Pa ja nećeš da popiješ, to malo daš. Ja sam da volim svoj posao,
od vam. Ajde. Evo sad će ja otići malo napolje i snajka. Ima, nema snajke tu. Snajka. Vama nam zabolja dijete. Ajde. Od vam, od. Snajka, zovete kumu ovaj da se ljudi. Dobro, dobro. Da će on gled nas. Pa da. Oći, oći, pa neće to ona prva gledati. Pa da. Pa da. I svog bracu i sve. Da, i braća ne gleda. Pa jest. Borten čuje jela šta. Dođi, jelo. I čedo, bit će rakiju da se sada lijepe. Da se napijemo čedo. O, pa vam to volio. Pa da. To ni želi. Ja dvije velike kace peći. O, i to bi volio da peče s tobom. Dođe pa peče karnu. Nećemo krave, rikati i konji. Pržone svakako. Pa da. Dođe bude kod mene da peše dana. Pa ovom penzioner imao vremena. Pa naravno. Trebao bi. Dođe Vojka pa pomoći rad kuć. Odverao sam se. Da se sviđa pokrije sijeno, RPM, ti nebo, preko zare. E sad, ovi dječki juče i danas dovlače, prije sam još dovlačio i danas moram završiti. Pa dobro je. To su ste vi uradili, pokupili šljive, sijeno pokupili, šta hoće? I opet sad šljive imaju dojo. Gravi zrio. Pa da. Peć treba, u tome će biti savka, test i jedin. Pa da. Eto. Pa i ja sam mobili samo da nemam poslije. A nema ni para, jel? Prosimo, nema ih. Da, to smo primjerno odjavili. Zbog domaćine. Kako ste vi? Jeste u domu? Dobro, kako ste vi? Jeste li zdravi? Hvala vam kad ste došli. Hvala i te. Pozdravljamo sve, ponovno sad po Beogradu. Svu moju familiju, moje sinove, moje unučiće, djeverove, jetrive, sinovce, sinovke i sve.
Gdje u našoj državi? Ko je bolji poznat moj, pozdravite ga svakoga. Ja sam dobro i zdravo i sama sam ostala vojna brud, pa se još branim. Godina i godina, da poživite. Svi naši Srbovi. Ne daj se nikome, Zdravo. Ne. Samo ti nastavi, ništa, to je. Dobro kad odaš. Dobro, ne te ode stalno. Kad stojiš ubijest, nekaj si misli da smrtan, znaš. Iće to na televiziji. Evo ga nešto gnjavi gore, tuši. I to i sanarca i sve. Ko si? Žene nema. Gdje to? Pa kako ovako živi stav, kako? Izađe šta šta je? Vidio malo radim. Pa ovo radiš ono što tebi treba, ali što je gotovo? Tako, već više. Kažu zidove prođu. Slušio se na renta sva. Ja. Ti pa si je rad u sviđu reći. To je. Da, ja vam je zidio. Kad je ovaj sob? Ovo je saj. Ja, pa ovo je mire. Ti šta pa vrsi? Jel? Ja, vari. Ne mogu. Ti nešto dođeš u ulaz. Kako ti ide? Ali mogu i bolje. Se pokojala leda. Sad je kasno, kod vam gotar me je pitao više. Jes, jabak! Evo. Hajde vamo, bog! Treba nešto da razgovaram, odi vamo! Što ješ ti? Ja, prljav s njima, ne. Lijep.
Vozbo. Kad to još zelene nisu. Dobar dan. Bog da. Kako bude? Koliko imaš ovako? Pa i više ti ne treba. Treba ići u sada očuvat, jel? Ti sad sama ovdje, jel? Kako izađeš na kraj živi? Mora, mora. Sada opet objedno vas nije se sređu. Gdje ćeš, voda, čovjeka. Ne treba sjediš, odaj tam, odaj, kako sjedi, nema se smutom. Za koga peče to ovo jagnje? Pečeno je mi. A za koga pečeš? A za gazdu. Da ne osađam za vas. Da ne osađam. Pa je li pečeno već? Pečeno je popri maslu. Ne treba više. Ovo tamo, svoti tu ćušku.